I evo nas ponovo u Crackpacku, Minecraft modpacku sa 190 modova, koji ćemo u ovoj epizodi ponovići u svemir, ali ovog puta ćemo s jačim raketama pokušati da odemo malo dalje. Ok, prvo što krenemo, moram da napunim tankove za kiseonik. Malo me alergija trese, nos mi započne, tako da možda bude malo teže pričao na ustali disa, malo jače, jebi ga, ne mogu dišem na nos. Ovaj ček samo stavim da se ovi pune, pa ću da vam pokažem nešto. Konačno imam facecam nazad, ne mogu da verujem, toliko vremena prošlo. Znači, ja mislim da jedno 15 videa izašlo bez facecama, zašto mi je jako teško ovi kući. Komp mi je jako daleko, kamera je skroz ovde i kabel nije dovoljno dugačak, treba mi USB hub. Jao, druže, ja nisam znao da je USB hubove toliko komplikovano kupovati. Znači, imate 3.0, 2.0, od više portova, manje portova, oni sa punjenjem, bez punjenja, sa napajanjem, bez napajanja, znači, pakao. Na kraju sam se odlučio da uzmem neki 2.0 sa 7 portova, sa napajanjem, ali trenutno nisam uključio napajanje, tako da, ne znam, kamera izgleda da radi, ne znam da li će kvalitet biti dobar, čini mi se da je okej. Ako se bude samo zaledila ili ugasila u sred videa, verovatno je zbog toga, pošto će izgubiti struju, ali mislim tastatura i mišu samo sa njom na USB hubu, pa mislim, ne vjerujem će biti problema. Evo, ovaj sam uzeo neki Sandberg, nemam pojma. 2000 me koštalo sranje, bog te mazo, ja sam mišljio biti jeftinije. Znači, strašno, ali treba mi to stvarno, hoću kad se preselim da uradim lepo cable management, da se ne vide kablovi uopšte oko kompjutera, a da bi to uradio treba mi USB hub, pošto sam morao produžen da vučim skroz od strajkera do ovamo. Sad je rešeno. Ček, ja mislim da imam i ovde, ja treba i ovde da napunim. Treba gomilu stvari da napunim, a i za to vreme, samo kad se ovaj napunim pa ću staviti ove druge, za to vreme idemo da napravimo raketu zapravo. Spremio sam sve, znači one meteore koje smo skupili u prošloj epizodi sam sad zapravo napunio, odnosno ispekao i napravio od njih ove delove. Ne, čekaj, ovo nam je trebalo, znači za ovo nam je trebalo samo 4 ta meteorika Irona po ovom sranju, a treba nam 2 ta. Ostalo sam već sve imao, znači ovo je kompresovan tin i kompresovani stil, ovo se isto pravio do najobičnijeg tina, trebate ni kompresovati, znači to su sve pravili već pre. Sad samo treba da ovo izlistam dok ne dođemo do tier 2 rakete, stavimo sve što je potrebno, znači heavy duty plate tier 2 stavimo ovde, gore stavimo nose cone, to je isto za sve rakete, ovde stavimo ove kao, šta je to, ne znam, krilca neka, i boostere stavimo ovde, znači ova raketa bi trebala kao da ide brže, i motor stavimo dole. I to je to. Ili ja mogu da izađem odavde, da se to sve ne prospe, ne mogu, dobra, ne veze, teo sam samo još čest da dodam. Da dodam čest kao da imamo stvari da nosimo sa sobom, ali ne treba mi sve što mi treba, sam već stavio kod sebe u inventory, tako da neću to raditi, samo ćemo napraviti raketu. Evo je tier 2 raketa, isto koristi gorivo kao i tier 1 i isto se stavlja na one launch padove kao i tier 1, tako ćemo to da uradimo da počne da se puni gorivom. Ne vjerujem da sam ovo pokazao u prošloj epizodi. Wow, veća je, wow, gledaj što imam boostere sa strane. Ja sam mislio da izgledaju isto, to su možda promenili. Pre nego što počnu čudovište da se stvaraju jako brzo, idem da spavam pa ćemo da pokažem da sam još sve uradio između prošle epizode i ove. Dobro je, mogu da spavam. Botanija, može da se update-uje, treba da izbrišem, ne da je update-uje. Ajde ovako, idemo ovamo. Znači, napravio sam ovde ispod, ne znam koliko se to sad vidi. Vuče ulje odavde, a ulje sam otišao dole i nakupio iz neke bare, nemam pojma, ovde se uđe u ovu pećinu što sam iskopao, tu je negde ulaz, eno je u onu rupu uđem i dole ima gomila, velika pećina koju sam još davno iskopao dok sam tražio za Applied Energistics Meteor neki i tu još imam rezervu, jako mnogo sam uzeo, kao što vidite, koristio sam onu pumpu i to dole pumpa u dva. Ajde, polomit ću ga sad, nema veze, u dve rafinerije i one prave gorivo, wow, zapravo su pune. I onda sto tamo cevima sprovodi do svih ovih launch padova da mogu da se pune u isto vreme. I sad sam sve za... Ojoj, sad sam sve zezan, ajde ovako, ovo ide ovde, a ovo ide ovde, e tako. I to bi trebalo napuni raket, o, već smo puni, ok, sad da se preslišam samo. Znači, imamo spell ako za nešto zatreba. Ha, zapravo, to je dobra ideja, to se nisam setio prošli put, da ponesemo spell za svetlost iz Ars Magike. Zašto to nisam setio prošli put?
To bi trebalo da imamo ovde negde peckalica, peckalica, kopač, speler. Čekaj, brate, nema me zezati, znam da sam imao to negde. Je li moguće ovo? Je li moguće ovo spell? Okej, nema ga, ne znam gde je. Uglavnom, poneo sam glowstone bakli, jako se lako prave, samo jedan glowstone dust i stick, dobijete 4 komada. To su bakli koje mogu da gore i na mesecu, odnosno u svemiru gde nema atmosfere, pošto se obično gase, to smo već videli. Okej, mislim da smo spremni, imamo pik, imamo mač, imamo sve ostalo, kamera i dalje radi, nije se još krešovala, dobro je. Malo ružnije slika izgleda, nisam je podesio kako treba. Ovo mi ne treba, to ću sad pokupit ponovo, verovatno. Nešto sam ponovo što mi ne treba, nema veze, okej, idemo. Znači, space. To je to. Isto se pali koji prošla. Isto se odbrojava koji prošla. E sad samo jedina razlika bi trebalo da bude što ova treba da ide brže. To pravi jako mnogo zvuka. I... ćemo poginuti ili ćemo uspeti? Krećemo. Da, čini mi se ide brže. Ju, koliko dima pravi, pogledajte, još dim udara u pod. A na 200 blokova smo već. Okej, ovo ide brže. Ovo ide mnogo brže, pogledajte sa strane kojom brzinom se penjemo. Šta bi se desilo kad bi sad izašao iz rakete? To ću morati je probam jednom. Napravim Skeans eksperiment i epizodu o Galacticraftu. Pokušamo, krešujemo igru. Evo nas. Dobro je, znači gde sad sve možemo da idemo? Možemo na steroide, možemo na Mars i možemo nazad na Overworld. Nećemo da idemo na steroide, idemo na Mars. Mislim da je zanimljiviji od asteroida, mada zanima me da vidim kakvi su asteroidi. I ja ponovo nisam poneo, ne mogu da verujem, ja ponovo nisam poneo gorivo da se vratimo kući. Jel moguće ovo, druže? Dobro, ajde, nema veze, vraćamo se nekako. Okej, lansiramo na Mars i sad verovatno treba isto onako da se usporimo dok padamo. Šta je ovo? Uspori? Kako se... šta? Gde mi je... molim? Šta? Oh, fuck, kiseonik. Može sad? Dobro je, sad radi. Čekaj. Aha, evo ga. Šta? Šta se desilo? Ja nisam siguran šta se desilo. Uglavnom na Marsu smo, imamo raketu, imamo launch pad. Imamo i ovo ovde za gorivo, samo moram napraviti kantu. Tako da, okej, imamo sve. Evo nas na Marsu. Poprilično je tiho na Marsu. Nema nigde ničega. Ima leda. Zašto ima leda na Marsu? Ma, what? Čekaj, je li ovo sve ispod led ili... ne, samo... samo malo, okej. Wow. Neki, wow, kako moćno izgleda, neki ogromni krater. E sad, wow, meteor, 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 treba nam puno meteora. Za... molim? Red slimeling. Slimeling eggs once cracked, the player's bare hands will soon hatch into a pet. Ladno, možemo imati ljubimca. Invalid thermal protection. Ladno, treba nam toplotna zaštita na Marsu. A, to ovo ovde. E, ja nemam toplotnu zaštitu, nadam se da nećemo početi da umiremo. Znači, treba da razbijemo ovo sa rukom. I... what the fuck? Šta si ti, kog đavola? Baby slimeling. izgleda slatko. Dođi vamo. Hoćeš me pratiti? E, vidi, prati me. Ladno, nisam znao da imamo ljubimca na Marsu. Okej, da se ne izgubim, stavit ćemo ovde waypoint. Kod ovog čuda sa gorivom. Tako da znam kasnije da mogu da se vratim kući. E sad, kako ide novi waypoint ovde? Waypoints, new waypoint. Raketa. Kad bi ja znao da kucam s jednom rukom, bilo bi lepo. Dan. I evo, kad imamo waypoint, sad možemo da istražujemo. Još je crvene boje.
Ko na Marsu? Čekaj, gdje mi je ljubimac? A, gdje mi je ljubimac mali? Evo ga, tu je. Mislim, ne može se teleportuje. Tako da moje letenje mu baš neće pomoći. Ili može? O, može, dobro je, okej. Znači, možemo da pičimo, da letimo koliko god ćemo brzo. Šta on tamo? Ima još neko jaje ili meteor. Nešto jeste. Kako jezivo ovdje. Blue Slimeling Pet. A gdje mi je onaj crveni sad? Nema ga. Evo ga. Ajde vidimo. Imaćemo grupu Slimelinga. Okej. Okay. Hoće se izleći. Hoćeš, čao. Ej, idemo. Žurka. Dođite vamo. Da nađemo još kojeg. Šta je ovo ovdje? Neka tačkica. A to je Stormcraft, vjerovatno. Da, to je Stormcraft, okej. Okay. Oni me prate. Ja mislim da i na Marsu ima dungeon da se pobedi. Mislim, trebalo bi da ima sad. Da li ima, ne znam. E, jedno ga još jedan. Ajmo uzmemo i njega. Ček se spustim da mogu da se teleportuju do mene. Evo ih. Još taj ih je, vidi i ovdje. Aj, napravimo žurku, bukvalno. Aha, polako umirem što mi je hladno. E, pa šta ti ja mogu? Kad nisam znao da treba da napravim odelo neko toplotno. Red Slimeling Egg. Ok, već imamo crvenog. Izgleda da samo crveni i plavi imaju. Ne veze, nakupit ćemo armiju Slimelinga i usvojit ćemo svet sa njima. Jel' ovo isto plavi, jeste? Ok. Da vidimo sad. Dobro je, ili ima još negdje? Jedno ga tamo još jedan. Samo da vidimo, jel' ovo dungeon? Nije. Fuck. Kako se dungeon nalazi na Marsu? Ne znam. Što tamo žuto? Ništa. Nije se izrenderovalo. Ljudi, ja moram dungeon naći, pa ću se vratiti kad ga nađem. O, ne, neću se vratiti kad ga nađem. Našli smo zeleni Slimeling gang. Ne, žuti. Opa bata. Ajde. Gdje su ostali? Ne, gdje su ostali? Ja mogu da dam ime? What the fuck? Ladno, mogu ime da mu dam. Bobby. Nek se zove Bobby. Voli da jede gunpowder. Following. Follow. Attack damage 0.25. I mogu da mu dam stvari. Ladno. Ovo je zapravo jako cool. Ček sad kad nađemo sljedeći jaj, pokupit ću ga, neću da ga slojim, samo ću ga pokupiti da mogu da ga nosim kući. Ovo je zapravo jako cool. Dođi vamo, e tako. Jesam ga pokupio, jesam. Lovamo bilo plavo, nešto bilo plavo. Ne, to je led. Ništa ljudi, tražim dungeon, vidimo se kad ga nađem. Opa, je li ovo? Čekaj bre. Nema kratera od meteora, ali ima neka rupčaka i vidim dole nešto. Ajde, samo ću pokupiti još ovog. A, ovo je meteor. Super. Ovo nije Slimeling. Dobro, ajmo dole onda. Valjda je to dungeon. Uzet ću, ček samo pre nego što uđemo, da se spremim. Ovo mi ništa ne treba, a trebaju mi baklje. Imamo opremu i to je to. Šta je ovo? Tin ore, ne treba mi tin. Zapravo izgleda da baklje ne rade mnogo. Jo, su ovo creeper spawneri. Ladno, nisam ni skontao, to sam zaboravio skroz. Pa to može biti korisno. Ne već sad ću ih sve uništiti, ali to može zapravo biti korisno jako. Aha, sad kad uđemo dublje, onda nam pomažu baklje. Kako su dobri efekti, da čujete vodu kako kaplje. Čujete vodu? Kako kaplje, ček malo da pojačam zvuk. Kako je dobro. Ovo mi se više sviđa od mesečevog dungeona. Mundane ring, average power catalyst, bla bla bla, ništa, ja to ne znam šta je, ja to ništa neću da uzmem. A joj, šta ih je, okej, postaje gusto. Dobro je, oklop mi je jak, neće se polomiti. Moramo njih sve da očistimo na brzinu. Ovo je 1.7 i dalje mogu da spamujem.
Navikao sam sad na Floxycraft preživljavanje, tamo je 1.11, pa moram onako da novi PvP da trpim. Inače sam se navikao na to, zaista. Više mi ne smeta toliko, sad mi je čudno da spamujem. Toliko sam se već navikao na ono. Sad već imamo paučinu, fuck to, moram sklanjati, neću moći da se krećem. Ajde, leteću, samo da polovim spawnere. Ne! Ja mogu da stavim... A, ne mogu, ovo nije... Da, ovo nije Tinker's Construct alat, ne mogu da stavljam na desni klik bakli s njim. Ali mogu ovo, ako niš drugo. Idemo dalje. Znači, vrlo slično, samo od drugih cigala je napravljeno, jako gadnih, neću ih uzimati, odvratne su. I verovatno će biti drugi boss neki, ali ne verujem da će nam biti problem, pošto ipak imam ovaj mač nenormalni. Mislim da će biti dobro. Samo treba doći do njega. Okej. Okay. To je creeper sa tri glave. Nisam siguran koliko ovo dobra ideja. Možda poginemo na Marsu. A možda i ne, sad ćemo vidjeti. Ok, samo da očistim malo inventory za svaki slučaj ako baca nešto dobro. Šta je ovo sa strane? Creeper egg. Ozbiljno. Ču što znači kad ga razbijem? Ne mogu da ga razbijem? Ovo ne mogu da razbijem. Ok, šta god to značilo. Creeper egg neki tu ima. Nemam pojma šta radi, a ja idem da ubijem bossa. Nemam pojma ni ovaj šta radi. Možda treba da mu vratim TNT kad me gađa s njim. Treba da mu vratim TNT kad me gađa s njim. Čekaj, ja se ovoga sećam, ja sam ovo jednom radio. 100% sam ovo jednom negdje radio. Vidi malo creepera tamo. Tamo u ćošku. Kada ga pogodi ovaj TNT, on se pretvori. Odnosno, jaje se izlegne. Vidi ga što je slavio. Vidi šta je. Dobro, znači to se neće beskonačno stvarati ti creeperi, pošto ih ipak ima određeni broj jaja. Izgleda da samo možemo sa TNT-im da ga oštetimo. Ili s ovim malim creeperima, možda da ih nekako navučemo da dođu kod njega. Mi samo treba da spamujem u suštini, da mu vraćamo TNT. Opa, izgubio je glavu. Izgubio je jednu glavu. Čekaj, beži, da jedem nešto. Ne, čekaj, zapravo sam sit, okej, ništa treba da jedem. Glowstone dobijamo isto, čekaj bro, ovaj glowstone nije bio tu kad smo ušli. Ili jest, ne znam, nisam ga primijetio, možda jest. Sad bi trebalo da izgubi još jednu glavu, još malo. Ajde. Dobro, eto, ipak nisam previše OP s ovim mačem. Možda sam s oklopom malo preterao. Šta je ovo, ovo je Tarant. Pa, ja mislim da je to jedan od najjačih oklopa koji mogu da se naprave u ovom Metallurgy-u. Ili čak najjači, nisam siguran. Šta se sad dešava? Wow, šta to ima sad oko sebe? Ja sad moram da ga udaram mačem. Ne, i dalje moram s ovim. Okej, ne znam šta mu to dođe. Neka zaštita oko njega, samo se nadam da neće razneti sa eksplozijom iteme koje baci. Molim te, još jednom. Evo ga. Dobili smo srce. Vrti se isto kao i onaj skeleton boss. Wow. Okej, dobili smo levela mnogo. I ključ. Evo ga, tier 2 dungeon key, to nam je trebalo. Ne. Ubiće me, nemoj da me ubiješ. Gladan sam. Sad idemo dalje, verovatno ćemo ne ići na chest, onaj koji treba da otključemo. Evo ga, oxygen setup is invalid, taman, lepo smo na pola puta. Do kuće ja nisam uzeo jedan oxygen, moguće da sam ostavio tank, onaj na punjenju, eto, tupsona. Nema veze, preživjet ćemo. I šta smo sve dobili? Dobili smo automatic cargo rocket. Ladno, možemo da šaljemo samo raketu bez nas, sa stvarima u njoj. Standard binding agent, šta god ovo bilo, ja ću to da uzmem, zvuči fancy. Muzički diskovi nam ne trebaju, dobili smo gomilu glava koji su vjerojatno pravili modpack ili mod ili bog zna šta. Itho, evo ga Itho, znate Itho vjerojatno. Ako volite Minecraft strani da gledate, onda vjerojatno njega znate. Wheat, mana in a bottle, okej, nema mnogo korisnih stvari, samo nam je ovo trebalo u suštini. NASA workbench template ili kako se već zove. I sad možemo se krenemo vraćati kući. Eto ljudi, to bi bilo sve za
ovu epizodu Galactic Crafta, odnosno Crackpacka. Sljedeći put ćemo ići na asteroide da vidimo kako izgledaju. Ja mislim da je ovo to, da je to to u suštini što se tiče Marsa. Našli smo dungeon, uzeli smo template za sljedeću stvar koju možemo da pravimo u NASA workbenchu. I to je u suštini to. Tako da, eto, to je bilo sve za ovaj video. Kao bi časa skenu, želim vam lijep dan i vidimo se sljedeći put. I facecam se nije zapucao do kraja. Yes!